Puls Shopping Park obeležava godišnjicu rada i postojanja. Pirot se prošle godine pridružio gradovima u Srbiji gde građani na jedno mesto mogu da priušte sebi posebno iskustvo kupovine u tržnom centru. Investitor Boban Mijalković svestan je koliko ovakav retail znači ne samo za Pirot, već i Pirotski okrug. Dokazalo se da Pirot zaista zaslužuje jedan ovakav park koji na neki način pruža građanima sve ono što im je potrebno u jednom SUV-u. Neće imati prilike i nemaju prilike da obilaze grad, da obilaze prodavnice na drugim lokacijama, već je na neki način to nešto što je na jednom mestu. Mi smo zadovoljni samim početkom, imamo planove za period koji sledi, bit će dosta novih sadržaja u narednom periodu. Otvaranje retail centra omogućilo je otvaranje mnogih radnih mesta i zapošljavanje ljudi, a prema rečima gradonačelnika Vladana Vasića, u narednom periodu u planu je otvaranje novog maloprodajnog objekta. Mislim da je ovo upotpunilo kvalitet života u Pirotu i da se sad osjećamo kao malo veći grad nego što jesmo, ali tako i treba. Dakle, Pirotčanci zaslužuju ovo, ja čestitam investitorima i na organizaciji ovog koncerta i na tome što punih godinu dana ovaj shopping centar postoji, što je otvorio dosta novih radnih mesta, da se ponovim što je pružio komfor u kupovini, ne moramo da idemo više ni u Sofiju, ni Niš, u Beograd, sve imamo ovo. Pirot se proširio na dve lokacije, zapadni Kej koji se i dalje širi i Senjak koji se također širi. Mislim da u naselju Senjak imamo još neke ideje i mislim da tamo možda fali neki veliki maloprodajni objekat, ali o tom potom, mislim da se to i desiti. Na platovu ispred retaila sinoć je održan koncert Ace Pejovića na kome je prisustvovao veliki broj posetilaca. Organizovan je i bogat vatromet. Obeležavanje godišnjice počelo je juče, a završava se sutra uz bogat interaktivni program.